Jovana, Vlado, ovo je znači ovako izgleda soba jedna, šta sve ovde imate? Ono. Pa sve što nam je potrebno. Znači i kupatilo i kao mini kuhinju. Da, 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 da. I dobro, znači ujutru ustajete otprilike? Da, oko 6. Oko 6 ujutru spremamo se za pola sata i u 6.30 imamo zagrevanje za tenisko u 7 ujutru. Dobro, sad ćete malo da nam pokažete da odemo recimo do kuhinje, tamo posle imate, imate doručak, tako? Da, da. Da, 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 e, baš. Ajde, krećemo. Vi ste Jovanina baka, pa ovde, ovde radite i za svu decu pripremate hranu zajedno s koleginicom, vidim. Kako slušaju, da li, da li izvoljevaju? Jel imaju apetit, jel se ovaj, umore, pa jel sve pojedu, kako? Morate dodatno da nekad pripremate. Pojedu, pojedu sve uglavnom. Imam spisak i... Evo, kako dobro. Znači, nema preko veze za Jovanu neki sad? Ne, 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 ništa, kakve veze. Da. To se svi isti. Hvala. Jovana, šta najviše ovde voliš da jedeš? Pa za doručak sam ja mijeni sendvič i palačinke imamo slane. Slane? Mhm. I za ručak uvijek imamo neko meso jer mnogo se umaram na treningima i to. Najviše volim i ono... meso, bijelo meso i to. Ali imate neku užinu, kako? Pa užinu voće imamo, da. Uvijek ima voće u frižideru. Mm. Ali ima nekad nešto specijalno da, da najviše voliš? Da. Pa ne, ne, ne. A ti Vlada? Pa, za doručak sam isto palačinke kao i noj slane. Za ručak u subotu imamo špagete bolognese kao. Mm-hmm. I... Subotu? Da. A ne. Za večer u ponedeljak i petak imamo ribe štapiće. To voliš? Da. I to najviše volim. A ovaj, kakve su to slane palačinke, pa, sa čim su? Ima unutra sira i šunke. Da. Tako. Da. Jer bude neke slatke palačinke? Da, tako je, pa neke sa džemom. Da, da. E, dobro. Prijatno, samo vidimo na jedu. Hvala.